Stranke koje nisu u mogućnosti da se prijeve na evidenciju nezaposlenih i podnesu zahtev za novčanu naknadu elektronski putem ili poštom za vreme trajanja vanrednog stanja, moći će da to učine po prestanku vanrednog stanja. Za vreme vanrednog stanja prekinuće se računanje rokova, kaže se u sopštenju. Smatraće se da je dostava rešenja i drugih pismenih dokumenta organa, od kojih počinju da teku rokovi koji se ne mogu produžiti, biti izvršena kad istekne 15 dana od prestanka vanrednog stanja. Od tog dana počinje računanje rokova za izjavljivanje žalbi, prigovora, drugih pravnih sredstava kao i preduzimanje radnji koje su vezane za rokove koji se inače ne mogu produžavati. Ako je stranka blagovremeno podnela podnesak u vreme vanrednog stanja ili preisteka 15 dana od prestanka vanrednog stanja, nije potrebno da ponovo podnosi podnesak produžuju se rokovi za postupanje upravnih organa, rešavanje po zahtevima žalbama, drugim pravnim sredstvima i drugim podnescima stranaka i oni će se produžiti 30 dana od dana prestanka vanrednog stanja. Sve informacije mogu da se pronađu na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje www.nsz.gov.rs ili se obratiti nadležnim filijalama putem telefona.